pred nama je plan kapitalnih investicija od 2021. do 2024. godine. Ovo je treći po redu plan kapitalnih investicija koji mi radimo u poslednjih 10 godina. Moram da napomenem da je ovaj plan kapitalnih investicija kao i prethodni uređen sopstvenim kadrovskim resursima gradske uprave Pirot. Gradonačelnik je krajem septembra formirao radnu grupu za izradu plana kapitalnih investicija kao i komisiju koju čine kako odbornici lokalne vlasti, tako i predstavnici opozicije i svi su imali podjednako pravo i delegiranje i učešća u ovom planu. Ukratko ću vam reći kako smo izradili ovaj jako važan strateški dokument. Mi smo u početku, radna grupa je dostavila svoj zahtev prema ustanovama i prema preduzećima da dostave svoje projekte koje su radili ili samostalno ili preko gradske uprave. Oni su nama to dostavili, pitali članove komisije da li imaju svoje neke predloge i to sistematizovali i dobili 123 predloga tih ustanova i preduzeća. Ono što je jako bitno je da smo mi uradili dobar deo projektne dokumentacije u prethodnom periodu, da imamo blizu 100 projekata, što možete i sami vidjeti, sa rešenjem odobrenja za izgradnju ili sa rešenjem, odnosno sa građevinskom dozvolom. Takođe, što je jako bitno u planu kapitalnih investicija, pitali smo javnost, koji su njihovi predlozi, dobro ispromovisali plan kapitalnih investicija i dobili 116 predloga naših sugrađana kako bi ovaj plan kapitalnih investicija bio potpun i kako bi imali neke smernice u narednom periodu kako i na koji način je potrebno razvijati grad. Da ne bi plan kapitalnih investicija ostao samo jedan dokument koji ćemo doneti danas i o njemu eventualno razgovarati nakon 4 godine kada se bude radio neki novi plan kapitalnih investicija, ono što ne stoji u dokumentu, a ono što smo sami sebi dali zadatak je da uradimo i elektronsku bazu svih projekata koji su navedeni u planu kapitalnih investicija i koji će se ažurirati kako budu bile i promene. Čuli ste i sami da je na veću bilo par predloga gde je bilo korekcija u nekim projektovanim vrednostima. Upravo iz tog razloga i kažem da ćemo update-ovati sam plan tokom naredne 4 godine kroz tu elektronsku bazu koju ćemo ponovo izraditi sami, nećemo eksterno naručivati. A moram da napomenem da u gradskoj upravi imamo samo dva lica koja se bave investicijama, koja koordinišu svim aktivnostima i za one koji ne znaju, od pisanja projektnih zadataka, praćenje aktivnosti u izrade same projektne dokumentacije, do dobijanja građevinskih dozvola, a nakon toga i kad se obezbede sredstva iz raznih izvora, što iz lokalnog budžeta, što iz nekih drugih sredstava, da prati realizaciju. Znači, samo dve osobe prate sve ovo što vi vidite u ovom planu kapitalnih investicija i neko od nas funkcionera koji se resorno bave tom oblasti. Kažem da je na gradskom veću bilo predloga, mi smo to uradili u samu tabelu u decembru, međutim sad je već mart, za ta 2-3 meseca se ponovo nešto izdešavalo, imamo za 3 značajna projekta vezana za dom vojske nakon primedbe protiv požaraca, takođe i što se tiče hitne medicinske pomoći i zelene pijace. Tako da je to nešto živo i mi zaista želimo da ovaj plan kapitalnih investicija bude dinamički dokument koji će nam ukazivati na kako i na koji način ćemo u daljem periodu razvijati grad. Ukoliko ima, naravno, primetbi, sugestija, nekih korekcija, novih predloga, spreman sam da govorim i naravno predlažem da sa ovim primjerima koje su stigle na gradskom veću usvojite ovaj dokument. Hvala.